Bila sam sa jednom drugaricom, ništa veliko. To je to. Da li u vašem komšiluku bilo možda nekih organizovanih okupljanja? Pa, ja sam na Rakovcu, ali bilo je tamo, gore. Koliko znam, bilo je. Bile su kućne žurke? Da. U našem komšiluku nisu, nije bilo žive duše, onako baš je bilo tiho jako. Spavala sam. Takođe kod kuće. Ništa. Komunalna milicija u 30 timova patrolirala je gradom i prigradskim naseljima, kazne su izrečene pojedinim ugostiteljskim objektima, a nije bilo većeg narušavanja javnog reda i mira, potvrđuje načelnik gradske uprave za inspekcijske poslove Miroslav Laketić. Mi smo čak neke lokale posle 20 časova koji su prekršili radno vreme ispraznili u suradnji sa policijskom upravom Novi Sad. Tako da je bilo prilično broj timova i sve ono što je bilo interesantno, odnosno što je bilo nije u skladu bilo sa odlukom ili zakonskim odredbama, mi smo to sankcionisali i rešili. Ali u principu, kažem, naši sugrađani kao i privredni subjekti su u većini poštovali mere koje su propisane. Kako nezvanično saznajemo, u policijskoj upravi Novi Sad nije bilo izlaženja na teren zbog situacija koje su posledice nepoštovanja propisanih mera, a nije bilo ni većih incidenata u vezi sa dočekom.